Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o serijskom ubici kome su mediji dali nadimak Freeway Phantom i možda ste čuli za njega jer je u pitanju nešto slično kao Zodiak ubica. Ali ukoliko niste čuli, uzmemo se smestite i možemo odmah da krenemo novi video. Ovo je sve krenulo se dešava u aprilu 71. godine u Vašingtonu i prvo ću krenuti da vam pričam o devojčici po imenu Carol Spinks. Ona je u to vreme imala 13 godina, živjela je sa majkom i sa još 7 sestara i imala je sestru bliznakinju. Bila je nedelja, 25. april, Carol je bila kod kući i igrala se sa svojim sestrama. U jednom trenutku mi je majka rekla da mora da izađe dole kod neke prijateljice ili tako nešto i rekla mi da ne izlaze nigde i da nikom ne otvaraju vrata. Nakon što je majka izašla, neko je krenuo da im kuca i kroz prozor su videle da je to njihova najstarija sestra koja više nije živjela sa njima i oni su otvorile vrata. Tada ih je ta sestra pitala da li neko od njih želi da ode do prodavnice da ih kupi nešto. Rekli su joj da je, im je mama rekla da ne smiju da izlaze i zatvorile su i vrata. Međutim, ta njihova najstarija sestra je bila jako uporna i nastavila da kuca, nakon čega je Carol ponovo otvorila vrata i rekla da će otići u prodavnicu, to je da će učiniti. Krenula je do prodavnice koja je bila jako blizu njihove kuće i na putu do tamo je srela svoju majku koja je bila jako ljuta jer je izašla iz kuća, nije smela, ali je ona objasnila zašto je izašla. Majka je tada rekla da ode do prodavnice i da se nakon toga odmah vrati kući i samo je nastavila svojim putem. Prošlo je pola sata od toga i njene sestre su se pitale gde je Carol, zašto se nije vratila jer je prodavnica jako blizu. Ubrzo se vratila i njihova majka i pitala ih je gde je Carol i zašto se nije vratila. Nakon toga su otišli do prodavnice i pitali prodavca da li je video devojčicu i on im je rekao da je bila, da je kupila nešto i da ne zna gde je otišla. Tada su pomislili da se možda vratila kući dok su oni tražili, međutim kada su se vratili nazad, ona nije bila nikod kuće. Majka je nakon toga naravno pozvala policiju da prijavi njen nestanak i oni su joj rekli nešto u smislu, ma ona je sigurno pobegla od kuće i samo su joj spustili slušalicu. Allen Teen, tako se zvala njena majka, je znala da Carol to nikada ne bi uradila. Zašto bi pobegla od kuće, nema nikakvog smisla. Tada je zamolila komšije da ih pomognu da potraže devojčicu u tom kraju i tražili su je do kasnu noć, međutim od nje nije bilo ni traga ni glasa. Jedna komšinica rekla da je videla Carol kako se vraća kući sa kesom u ruci, što bi značilo da se nešto desilo u blizini kuće dok se vraćala iz prodavnice. Samo je pitanje šta i se desilo, gde je nestala usred bela dana. Prošlo je 6 dana i nje i dalje nigde nije bilo. Međutim, 1. maja policija, pored jednog puta, pronalazi njeno beživotno telo. Dobro ste čuli. Imala je povrede svuda po telu, imala je trag oko vrata, što bi značilo da je bila zadavljena i takođe bila je bosa, to jest nije imala cipele. Policija nakon toga pozvala njenu majku i celu porodicu da im kažu šta su pronašli. I mislim, svi su bili u katastrofalnom stanju, majka nije mogla da dođe sebi. Njene sestre su osjećale neku vrstu krivice što su uopšte pustile da izađu iz kuće, međutim, šta su one krive? Nakon obdukcije njenog tela je ustanovljeno da je u želucu imala nesvarenu hranu, što bi značilo da je negde bila zarobljena dok se vodila kao nestala i da je do skoro bila živa. Policija naravno krenula da istražuje koji ubio malu devojčicu, međutim u tom periodu je u Vašingtonu bio neki haos, bili su neki protesti i policiji je bilo jako teško da istraže jer su s jedne strane hapsili te protestante, a sa druge strane su jurili ubicu i na neki način su to tada ostavili sa strane jer su im glavni prioriteti bili ti protesti. Mislim, to je jako tužno, zamislite samo kako se njena porodica osjećala. 2 mjeseca nakon što je pronađeno njeno telo, u julu 71. godine, 16-godišnja Darlinia Johnson je krenula na posao. Radila je preko leta neki honorarni posao da bi imala za džeparac, međutim tog dana se nije pojavila i ljudi sa posla su pozvali njenu majku da pitaju da li će ona uopšte doći. Tada je njena majka postala jako zabrinuta i odmah joj je palo na pamet da je nestala, pa je tako pozvala policiju. Jedan svedok je izjavio da je video Darliniju tog dana kada je nestala u jednom crnom autu sa nekim čovekom, međutim ništa više od toga nisu saznali i nisu znali u kom pravcu da istražuju. Prolazili su dani i dalje se ništa nije znalo o njoj, a njena majka kreće da dobija čudne pozive, u smislu neko bi je pozvao i samo bi ćutao. Tada je pomislila da ti pozivi najverovatnije imaju neke veze sa njenom ćerkom. Rekla je policiji za te pozive, međutim ni sa tim nisu mogli ništa da urade, jer kao ne postoji nikakav dokaz da je taj neko ko zove oto njenu ćerku, šta god. Ali nakon toga dobija još jedan jako čudan poziv i ovoga puta je zvao neki muškarac i rekao njenoj majci: ubio sam tvoju ćerku. Ponovo je pozvala policiju i rekla i za taj poziv, međutim u to vreme tada nije bilo moguće locirati nekoga preko broja telefona i opet na neki način nisu mogli ništa da urade. Ja mislim da se samo nisu dovoljno trudili, ali ajde. E sada, 11 dana nakon njenog nestanka, policija pored tog istog puta gde je pronađeno telo devojčice Carol Spinks pronalazi još jedno beživotno telo. To je bilo Darlinino telo, takođe je bila bosa kao i Carol, imala je trag oko vrata, međutim, bilo je malo teže ustanoviti
tačan uzrok smrti, jer njeno telo na tom mestu ležalo skoro 10 dana, a bilo je leto. Mislim, ne znam ko da vam kažem, ali istrulelo je. Bože mi sačuvaj. Svakako veruje se da je bila zadavljena. Idemo dalje. Bio je 27. jul iste godine. Majka 10-godišnju Brendu poslala u prodavnicu i ta prodavnica je bila blizu njihove kuće i njoj nije trebala mnogo vremena. Međutim, Brenda se nakon sat vremena i dalje nije vratila kući. Njena majka je postala zabrinuta i znala da nešto nije u redu, pa izašla kako bi je potražila. A dok je ona bila van kuće, dok je tražila Brendu, neko kreće da ih zove i na telefon se javila njena mlađa sestra i to je zapravo bila Brenda. Bila je jako uznemirana i plakala je i rekla je svoji sestri da je kolima pokupio neki čovek sa belom bojom kože i samo je spustila slušalicu. Nakon par minuta je ponovo zazvonio telefon i tada se javio njen očuh. To je ponovo bila Brenda i očuh je pitao da li zna gde se nalazi da će on doći po nju. Na što je ona odgovorila da misle da se nalazi u Virginiji. I tada mu je Brenda postavila neko jako čudno pitanje koje je glasilo da li me mama videla. On je bio zbunjen i pitao je da li može taj čovjek da se javi na telefon kako bi on popričao sa njim. Tada je čuo neke korake u pozadini i veza se odjednom prekinula. Bilo mi je čudno to njeno pitanje da li me mama videla. Imali su teoriju da je to zapravo otmično tražio od nje da pita, da bi saznao da li ih je neko video, da li ih je njena majka videla dok je otimao, jer je ona odmah izašla da je traži, ne znam, ne postoji drugo objašnjenje. Sljedećeg jutra, oko 6 časova, jedan slučajni prolaznik pored jednog puta pronalazi Brendino beživotno telo. I ona je bila obučena, ali nije imala cipele kao i prethodne dve žrtve i ustanovljeno da je bila zlostavljana i zadavljena. Ljudi su tada u tom komšiluku postali jako zabrinuti, uplašeni, jer su se desila 3 slična ubistva u kratkom vremenskom periodu. Naravno, plašili su se da puštaju svoju decu napolje, logično. Zanimljivo je da su sve 3 žrtve imale crnu boju kože i da su se tada Afroamerikanci pobunili jer policija kao da nije želala da istražuje. U smislu, rekli su im da su u pitanju žrtve sa belom bojom kože već bi pronašli ubicu. 1. oktobra iste godine je na sličan način nestala 12-godišnja Neno Moshiya Yates i nju otac poslao do prodavnice koja je bila blizu njihove kuće, međutim ni ona se nikada nije vratila. Pitanje je samo kako je otmičar uspevao da za tako kratko vreme otme sve te devojčice usred bela dana. 3 sata nakon što je otišla u prodavnicu i njeno telo je pronađeno pored nekog puta i ona je bila zadavljena, nije imala cipele i sve je bilo isto kao sa prethodnim žrtvama. Mediji su tada krenuli da izveštavaju o ovom slučaju, o ovim ubistvima i mnogo su više učestvovali u svemu tome nego policija. Čak su i stavljali pritisak na policiju kako bi se malo pokrenuli, jer je delovalo kao da ne daju sve od sebe. Policija čak nije ni povezivala sa ova ubistva, to je mislili su da sve to radi različita osoba, iako su sva ubistva bila na isti šablon. U slučaju se nakon nekog vremena uključio i FBI, konačno, i oni su odmah videli o čemu se radi, to je znali su do pitanju serijski ubica. Tada su mediji ovom serijskom ubici, kao što sam rekao na početku, dali nadimak Freeway Phantom. Nešto malo nakon toga, nakon ovog poslednjeg ubistva, na isti način je ubijena i 18-godišnja Brenda Woodard, dakle i ona je bila zadavljena. Jedina stvar koja se razlikovala je da nije bila bosa, to jest imala je cipele, a pored njenog tijela je stajao neki kaput. I u džepu tog kaputa je stajao neki papir na kome je bila neka poruka. Pisala je nešto u smislu, uhvatite me ako možete, sa potpisom Freeway Phantom. Nakon toga su krenuli da istražu ko je to napisao i ispostavilo se da je poruku napisala Brenda. Zanimljivo da je poruka napisana lepim rukopisom, u smislu nije drtala ruka ili nešto slično, što znači da nije bila uplašena dok je to pisala, pa su tako došli do teorije da je možda Brenda poznavala ubicu i da zato nije bila uplašena dok je pisala tu poruku. Poslednja žrtva ovog serijskog ubice je bila 17-godišnja Diane Williams i ona je naravno bila ubijena na isti način kao i sve prethodne žrtve, ne moram da ponavljam, i ona je bila kidnapovana usred bela dana dok je čekala autobus. Bila je zadavljena i nije imala cipele, to jest bila je bosa. Policija imala nekoliko sumnjičenih i prvo su sumnjali na grupu ljudi, bandu, pod imenom Green Vega Rapist. Članovi te bande su već bili u zatvoru jer su zlostavljali devojke u Vašingtonu, Marylandu i okolini. I policija naravno želela da popriča sa svima njima, da vide da li oni imaju neke veze s ovim ubistvima ili bar neko njih. Popričali su sa svima njima, jedan član bande rekao da zna ko je to uradio, da ima neke informacije i zatražio od njih da mu smanje kaznu ako im ispriča, kao i to da ostane anoniman, to je da ostali članovi bande ne saznaju da je on nešto rekao. E sada, u Marylandu su u to vreme bili izbori, jedan predsjednički kandidat je izjavio da policija ima neke informacije o tome ko je Freeway Phantom, da će on to objaviti ako postane predsjednik ili šta god, mislim neki samo želeo više glasova, logično. Tada je član te bande čuo za to i bio jako zabrinut jer je zamolio policiju da to ne dođe do javnosti, pa je nakon toga najverovatnije iz straha odbio da priča o tome, to jest više nije želao da sarađuje i rekao kako ipak ne zna ko
ko je ubica. Tada su mislili da taj lik iz bande sve izmislio, da zapravo nije ni znao ko je ubica i nastavili su da istražuju dalje. Sljedeći osumnjičeni je bio 58-godišnji čovjek po imenu Robert Eskins. On je naime 77. godine bio uhapšen jer je ubio žene na području Vašingtona i želi su da saznam da li on ima neke veze s ubistvima koje su se dešavala pre 5-6 godina. Zanimljivo je da je i on od jedne svoje žrtve tražio da napiše poruku na nekom papiru, nešto slično kao što se desilo sa Brandom. Također upotrebljavao neke slične reči koje je koristio i Freeway Phantom kada je naterao Brandu da napiše onu poruku. Međutim, kako su mogli na osnovu toga da utvrde bilo šta, možda to nema nikakve veze. Osumnjičeni su bili i muškarci Edward Sullivan i Tommy Simons. Oni su inače bili policajci, a bili su osuđeni zbog ubistva djevojke po imenu Angela Barnes. Policija je mislila da je i ona žrtva serijskog ubice, jer je pronađena u nekom tom periodu također pored puta, kao i ostale žrtve. A kada se saznalo da se ubila ta dva monstruma, bivša policajca, stvorili su teoriju da su možda njih dvojica Freeway Phantom. Ali ni protiv njih nisu imali dovoljno dokaza, tj. Nisu imali dokaze da su umešani u ta ostala ubistva, već samo ubistvo te devojke. Slučaj je neko vrijeme ostao nerešen i 87. godine jedan novi detektiv došao u Washington i želeo da poradi na tom slučaju. Želeo da otkrije ko je taj serijski ubica. Kada je krenuo da kopa po dokazima, vidio je da je 99% dokaza uništeno. Dakle, sve što je bilo tada pronađeno na mjestu zločina je iz nekog razloga bilo uništeno. Tako da dolazimo do toga da su možda stvarno Freeway Phantom bili ti policajci i da su njihove kolege to pokušali da sakriju, pa su se rešili svih tih dokaza. I zapravo, ljudi moji, nikada se nije saznalo ko je Freeway Phantom, tj. Ovaj ubica nikada nije uhvaćen i ovaj slučaj je i dalje nerešen. Tako da, to je bilo sve za ovaj slučaj. I sad za današnji video, pišite mi da li imate neku teoriju, da li mislite da neko od ovih ljudi koji su bili osumnjičeni Freeway Phantom. I eto, čekam vaše komentare i vaše mišljenje. To je bilo sve za danas, a mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye!